duša, prihodila na njegano. Sada sledi takmičar koji se bavi boksom, jedan bokser, ali koliko se ja razumem nije običan bokser, već kickbokser. Ja sam Nenad Nikolić iz Koteža, zvani Ćelavi, bavim se kickboksom dugo godina. Šišao sam se nekada kao pre na Ćelavu i tako je ostao nadimak. To su neki moji simboli koje volim i tako. Prijavio se ovde da vidim šta mogu, da se oprobam i naravno ako mogu da dođem do te pobede. Imam zmaja, škorpija, zašto sam podmaku škorpija, zmaj iz nekih drugih razloga. Jedino što volim da skačem, s velikih visina, 23 metara. Na glavu. Ništa nisam povedio, nisam ruke lomio, noge, ništa. Ja sam Nenad Ćelavi, imam kosu, nemoj to da vas prevari. Ušao sam u vitezove. 3, 4, pozdrav Pali! Idemo vidimo se. Sve prisutne, pa i sa Baskine Marina. Akrobacije. Kakav skok. Šoneta. Dobro. Nenad Nikolić. Kickbokser, dakle, spreman je. Potpuno sam siguran da u ovoj epizodi imamo... Da se obratili pažnju na ovaj spis? Obratio sam se Kiraj. Ne znam zašto samo, ali ajde. Ali sam potpuno siguran da u ovoj epizodi imamo sigurno 2 do 3 momka koji će da dođu do finalne runde i koji će se boriti za vrednu nagradu Stan u Beogradu. Da vidimo, kako je ovo prešao sa lakoćom. Idemo sad rotirajući lokvanje. Evo ga Nenad. Nenade, kako se zove devojka Miki Mausa? Mini! Upalite stolicu! Zavrtite stolicu, ponovo se publika oglasila. Šta da radim? Da li će publika naučiti da treba da ćuti na ovim pitanjima? Ovo nije Nenadovom krivicom, naravno, ali pravila su takva da ih se moramo pridržavati. Ajmo Nenade, sada polako. Dobro je, ide dalje, ide dalje. Evo ga, vraća se po kamerama, ne može ni da ga prati. Čini mi se da je on bacio neku opkladu s drugarima, sad ćemo da vidimo. Da, bravo, Nenade, bravo, izdržao se sve, bravo majstor. Bravo. Koliko mogu da primetim, ova stolica ti najteže pala? Najteže pala, odgovor me zbunio i publika je kriva. Tako je. Publika je kriva, sram vas bilo. Ovo je sjajno, momci su zaista onako daju sve od sebe i što i pokazuju vremena u kojima su prešli prvu etapu. Ja sam presrećen, zadovoljan. Ali samo, ne do Bog da idemo ništa svad. Idemo sigurno. Ako ideš u Niš, onda je to isto. U Niš do Čajir kod Amerikanca, dobro. Ajde da vidimo sada. Ko nas sada očekuje? Takmičar koji zatvara današnju emisiju kako da vam kažem, on crta stripove i poželeo je da nacrta Žarka i Marinka. Miljan Alić, dolazim iz Bogatića, student sam Mašinskog fakulteta Brucoš, sad sam ga upisao. Radim kao konobar, igram fudbal, skoro okončana veza, rekord nekih 2 nedelje. Pa iznenada se dogodila, tako se i završilo. Skoro sam imao jednog jakog mačka, bio je mnogo dobar, pametan kao pas, lovio pacove, pobio ih jedno 10-15 komada i posljednji je bio kovan po njega, ugrizo ga za vrat i nije mogao da se izvuče. Pa je umro
dok sam ga sahranjivao nije mi bilo baš prijatno. Plakao sam kao dete, nikad do skora. Iz Bogatića čovjek ja kao stena, od mene na ovom poligonu jačeg nema. Ušao sam u Vitezovo iz Blata. Miljane, ćao. Šta si mi onda rekao za Žarka Marinka, jel ti si ih iscrtao, nacrtao, sve je okej? Ma da, mislim, tek ću da ih nacrtam za ovo. Ali njih je teško nacrtati. Znaš, to je baš... Se odužim za ovu blamažu, strašni su. Mi smo nemirni Ne volim nas modeli. najgore, nema. Niko ih ne voli, šta ti kažem, jesi ti spreman? Mislim da jesam. Ajmo dečko, ajmo majstore! Super, i mi smo spremni da vidimo Divna publika, cheerleadersice, te bodre. toju vožnju po poligonima. Samo da kažem da prelepe devojke koje gledate svaki dan, to su cheerleadersice plesne grupe Red Star. Tako je, cheerleadersice su uz tebe, svi smo uz tebe, 3, 4, pozdrav pali. Ajmo majstore! Da li je i ovaj momak čovek koji se kladio i on juri vreme, sad ćemo da vidimo. Ja mu predlažem da polako ide preko prepreka jer pusti opkladu, rame je rame. Nemoj sad, kad vidimo ovo nije mi dobro. Znači kad vidimo ovo, evo, ne znam da ide više. Evo se provalim. Znači polako, strpljivo, koncentrisano i žute gume. Evo vidimo. I neki, evo ga. A? Ko je to? I ne može Žarkovo srce da preživi ovu rizično prelazanje prepreka našeg takmičara, ali on je izgleda rešen da u što boljem vremenu, bez ikakvih kalkulacija, da premosti ovu prvu etapu našeg poligona. Da li će u tome uspeti, u mnogome će zavisiti i od ovih čudesnih brazilskih vanjaka. Blizu je. Ide jedna noga, druga noga, tako mladiću, imaš ih obe, koristi ih, odlično, evo ga. Stiže E sad pogledajte te noge koje su klizave, koje su mokre, koje prelaze preko fantastičnog debla. Ajmo sada! Pitanje. Od kog povrća se pravi kečap? Od paradajza. Bravo majstore! Ajde! Što bi rekao moj sin Mata, kečap! Tata, daj mi kečap! Ide do druge etape, Miljan Alić. Milan Alić, pritisni taster, Miljan. Nisam neki plivač, taster. Taster, ide vreme, dečko, ide vreme, tako je. Bravo, ima vremena da se opusti, skine kacigu i popiješ malo Izvinite, ali vode. može ne samo nešto da vas pitam? Može. Kako je bilo? Neočekivano. Ne snalazi se baš u vodi, više mi odgovaralo da kad upadneš u ovu prepreku, propadneš dole da se više ne takmičiš. To sam očekivao, međutim, ovdje ima više borbe u vodi nego na suvom. To ti je borba sa vodom, mislim. Da, a ja i voda dva različita pojma. Miljan Alić je... Ali čovjek ne zna pliva i prijavio se za takmičenje Vitezovo iz Blata. A dobro, realno to me ne zanima. Pa dobro, ovo su Vitezovi iz Blata, a Blato jednako voda, znači mora imaš vodu i zemlju, razumeš? Voda da je gledaš picu vidom i pobedi zemlju, pobedi Blato. A čekaj, slušaj, ne možeš tako da kažeš, brate. Slušaj, bez Blata nema vode, bez vode nema života. A bez Blata nema zanata. A brate, a bez Blata i vode ne bi bilo kuća, ne bi bilo sojenica. Tačno. Ide da uči ljudi. Tačno, vidiš kako ne razmišlja čovjek, a izgavi nešto, a poslije izađe na televizoru. A totalno skroz okej, dečko. Sa ovom bombom voditeljskom završavamo današnju emisiju Vitezova iz Blata. Sjajni ste bili, drago mi je što nas gledate u velikom broju i nastavimo. E sada vidimo se na svadbi kod Amerikanca uz pesmu. Pobedi zemlju, pobedi vodu, pobedi vazduh, postani vitez iz Blata. Uskoro opet novo izdanje.
imamo svoj put, mi odlazimo tamo gde cveta limun žut, mi letimo u nebo. Generalni sponzor emisije Nodol.